200.000 maraka mi je dala devojka Saša Pešalj. Ona je rekla, hoćeš da me ženiš, ja kažem, kako da neću. Čekaj, ona je nudila tebi 200.000 za... Nije nudila, nego jednostavno rekla, ako hoćeš da sačekaš još nedelju dana, imamo 500, 500 i 500 za švajcarce, dolare i marke. Kad je ona došla taksijem iz Beograda u Pazovu, ja u bekstvu, slomljene noge, i ona iz stresa, ovako sve, to su klaviri, tek Šumanova, ova je izašla, tek nove novčanice, broj za broj. I pokojni golub. Kad je istresla pare na zemlju i rekla, evo, ja sam došao. Ja sam je Vucaro pobjedili, vamo, krili smo se malo tu. Taj predlog. Ja mislim da je sve bila šala, međutim, devojka dolazi i trese pun ranac para. A šta mislite, je li postala neka pozadina toga? Pa šta da radim?